Da, poštovani gledalci, osim u dobroj priči, uživamo malo i u muzici, obzirom na to da je petak, pa eto, svi smo nekako opušteniji, ide nam vikend i vreme kada treba da odmorimo. A kada smo kod kvalitetnog pravog odmora, meni se pridružio čovek koji je vlasnik jednog od najlepših hotela u Srbiji, punih 29 godina. U pitanju je gospodin Petar Pavlović, vlasnik hotela Radmilovac. Dobro jutro i dobro mi došli. Ili sada već dobar dan. Dobar dan i bolje vas naš. Kako ste, gospodine Pavloviću? Dobro, evo, radno. Ovako, jesen je stigla i u našu kafanu. Lagane pripreme za zimu. Očekujemo, sad je vreme svadbi lagano protutnjalo, očekuju se sad pripreme za doček nove godine i ovaj redovan posao koji imamo, završetak ovih priprema unutrašnjih što se tiče zimnice, kiselog kupusa i vara koji je otprilike negde revolucionarnog ukusa u našoj radnji i šire. Da, gospodine Pavlović, malo čas smo vi i ja razgovarali o tome koliko je zapravo važan taj domaćinski pristup čitavoj ovoj delatnosti. I sami ste mi rekli, mislim da ste potpuno u pravu, da danas imamo hotele koji su veliki, ogromni, pa ste rekli jednu potpuno tačnu rečenicu, osjećate se usamljeno čak i kada ste u društvu. U hotelu Radmilovac nije taj običaj i nije to pravilo. Hotel Radmilovac je manji gabarita hotel koji ima tu intimniju atmosferu gde stalno ste u kontaktu da li sa recepcionerom, da li sa nekim kelnerom, da li sa domaćinom, gazdom u kafane, koje se uvek napravite neku varijantu gde možete nešto popričati, interesovati se za trenutnu situaciju otprilike u okviru države, ne mislim za političku, nego uopšte šta je rodilo, kako je vreme, gde se ide, šta ima u pozorištu, šta ima, gde može se otići kad treba. Tako da ti veliki hoteli, oni vas otuđe sami od sebe, jer imate prostor, imate visinu, dužinu, širinu, tako da vi ste sami, jako ste u društvu, bukvalno tako, a ovdje se stanu u nekom kontaktu. Ovdje su i kontakti onda posebne vrste nekog prijateljskog odnosa, bliskog, gde vi spakujete gostu da ponese teglo i vara ako mu se sviđa, kašiku kajmaka, ne znam, malo neke gušće paštete, naprijed, ako se sviđa, pa to zalijemo u jednu teglicu i onda je to prezent. Džem, da, od Kajsija koji je fenomenalan i odličan. To je sad naše kraja, tamo Grodska ima lepe Kajsije. Mi uglavnom imamo taj džem od Kajsije, džem od šljiva. To je pekmez iz Užičkog kraja donosimo. Tako da, ipak nekako drugačije se osjeća. Imamo taj sreću da gosti vole i oni kad dođu, oni ostanu, oni dolaze stalno. Dešava se da po 10-15 godina na gosti koji dolaze u Beograd, oni gostuju kod nas. A koje su prednosti, a koje su mane vaše odvojenosti od centra grada, tačnije od Beograda? Pa evo, mana postoji sljedeća zato što usluga je svaka najbolja na ćošku. Da, kad se na ćoše ili toše, onda se kaže ćoše, ćoše, ćoše. To je jedino. S tim što sve privilegije od centra ima mnogo. Mi imamo parking gde stanete kao gospodin, dođete u parking, nemate preskakanje, nemate gledanje na sat, nemate poručivanja preko telefona, da li ste još pet minuta i tako dalje. Onda imate zelenilo, imate livadu, imate miris cveća, imate cveće livada, možete da prošetate. Kad uđete unutra imate utisak da se lagano se preseli u jedan deo raja, ne baš, jer je enterijer i sve ostalo pripremljeno do savršenstva. Onda naša hrana koja mami, koja dolazi, nama su uglavnom gosti iz Beograda, iz centra grada, dolaze, ona ima posebne ukuse, ima savršenu harmoniju kvaliteta, kvantiteta i cena. To je ovako teško postići. To radimo mi dosta i ozbiljno i tradicionalno i ne menjamo kuvare, tako da gosti kad naviknu na jedan ukus. Ako slučajno promenimo, na primjer, sir, oni znaju da nije taj sir koji uzimamo od neke gospođe sa Kalenića i onda oni kažu zašto nije sir? Pa ona dolazi subotom, a od subote do subote, ali neki put se potroši pa moramo kupimo u četvrtak. Onda to je druga vrsta. Kajmak također, rakiju. Svaki ukus oni kodiraju i znaju, tako da mi moramo da strogo vodimo računa o detaljima koje ima uz najavu da kažemo da nije to danas zato što je to tako i onda oni to prihvate. Tako da
Morate da ih pripremite kada dođe do nekih promjena. Ja moram da kažem da ja ne pričam na pamet obzirom na to da sam i bila vaš gost i da zaista ovo što vi govorite ima potpuno smisla i da je ovo jedna velika istina za sve one koji možda nisu bili. Malo je takvih, je li tako? Pa ima sad, mlađa generacija nije još se vratila. Starija generacija koja je izlazio kafane 90-ih, 2000-ih do 10-te, 15-te, onda, pošto sam ja iz te generacije, sad mlađi dolazeći klijentela za kafane između 35 i 50 godina, oni nisu toliko naši gosti, tako da imamo malo manje, ali očekujemo da će biti to vrlo brzo. Evo, zovu vas da rezervišu možda neki termin za svadbu ili za neko lepo veselje, zašto da ne. Izvinjavam se, nisam stigao da... Ništa, pa to se sve dešava. Ne znam da li kad se naš legendarni glumac Bata Živojinović javio u programu i pričao punih 9 minuta uživo u programu, javio se na telefon. Tako da je potpuno to normalno i sve dozvoljeno. Evo, ja sam pomenula te proslave koje se održavaju u hotelu Radmilovac i one zapravo imaju dušu na neki način. Evo, danas su se otvorile mnoge sale i to se čini kao unosan biznis za proslave. Uglavnom su to svadbe, jel tako, u današnje vreme, ali kada pomenemo hotel Radmilovac i čitav taj ambijent, ono što je najvažnije jeste da ljudi koji reše da tamo proslave jedan važan datum u svom životu, da se zaista osjećaju onako potpuno prirodno, jer taj prostor ima dušom. Postoji od 74. godine, ako se ne varam, je li tako? 74. jeste. Pa evo, što se tiče tih sala, mi imamo 3 sale. Jedna ima do 80 gostiju, druga ima do 60 gostiju i treća do 250. To je onako razvučeno. Ova treća sala je malo izdvojena, tako da ne smeta, možda se dešava nešto u ovoj sali da bi se desilo. Tako da, što se tiče svadbi, rođendana, krštenja, imamo ovih banketa, svečanih večera, ručkova, to se tu dešava. Ima firme koje slave team building, korporativne zabave koje se dešavaju, tu nešto se malo priča, druži, pa on se onda ruča itd. Tako da, u tom kompletu imamo vrt koji ima blizu hektar zemlje, tako da pravimo i garden party, neke stvari koje se mogu servirati u bašti kad je lepo vreme, da onda se tamo iznese malo rošti, pa se to ljudi drugačije malo opušteno, totalno ponašava. Sve je ograđeno, nema da ljudi da mogu da svrate, da dođu, nego to je sve, pošto kažu, pod kontrolom i tako je izolovano samo za sebe, a tako je blizu, a nije daleko. To bi bilo bolno, ne da ne bude tako blizu, tako daleko. Odličan slogan za hotel. Tako blizu nije daleko, jel da? Može bude simpatično. To je od hotela Moskve do hotela Radmilovac je 10,5 km. Znači, to je maltene tu. Još imate čist put, nema saobraćaja toliko... Jeste, da, komunikacija je otvorenija nego da idete po gradu, nego da idete, na primjer, ne znam, Miloša, kad više od Karaburme do sajma, treba vam mnogo više vremena nego da dođete do Radmilovca. Tako je, tu malo ima i semafora, ima i svega, tako ima raznih prilaza, može sa autoputa da se dođe, može se dođe sa Bulevara Revolucije, može da se dođe opet sa autoputa, se izađe gore na Veliki Mokri Lug i tako dalje. To je onako dosta interesantno. Ja bih možda treba napomenuti da hotel Radmilovac ima jelovnik. Meni ponuda, gastronomska ponuda je onako dominantna i mi smo to od samog početka, od 1989. godine imali smo uvek, pored dobre, tradicionalne, savršene srpske kuhinje, dobrog roštilja, dobrog pečenja, jareće pečenje nam je specijalitet, imamo i prase i jagnje, ali to po porudžbini, znači teletinu i takve stvari, bifteka, telećih kotleta, do gušće, paštete, pa gušće žigerice u slatko-ljutom sosu sa pireom od jabuka ili od smokava i tako dalje, sve zavisi, do morskih plodova, gambora, jastoga, vrancina, orade i tako da je jedna koloritna ponuda koja retko ko može da parira, pogotovo tog kvaliteta i tako, eto, intenzitet koji traje već 29 godina.
jedva isto. U tom smislu Radmilovac može da ponudi bolje, više i lepše, tako da to možda malo nije... Možda nije korektno, ali je to istinito, tako da onda mora se zna da naša ponuda ovako je dominantna. Mi imamo dosta... Nemojte slatkiše da izostavite. A, pa da. Ja sam tamo dobila bar 2 kg, obzirom na to da ništa nisam mogla da izostavim, da ne probam. Sve je savršeno, zaista. Da, nemamo mnogo vrsta. Mi menjamo, u stvari, idemo sezonski šta kad ima, pa onda uvijek imamo 5-6 vrsta kolača da bi bili sveži i ostalo. Ana Pavlova je jedan kolač koji zadnjih 5 godina dominira u hotelu Radmilova. E, to sam jela. Puslice, krem. I maline i preliv od malina, onako to daje jednu i poruku i vizualno i ovako da, tako da kad kelneri nose za drugi sto, gosti ne pitaju šta je ono, ni da li je kolač, samo kaže donesite nam ono i onda znamo o čemu se radi. Kako je nastalo ime tog kolača? Pa Ana Pavlova je bila balerina svetska i ona je putujući imala svetsku turneju i desila se da je bila prvo na Novom Zelandu oko te torte, kuvar koji je bio u hotelu gdje je ona odsela, bio je na predstavi, što je vrlo lepo čuti da kuvari idu na balet. Naravno. I onda je napravio u njenu čast tortu, gdje je osnova voće, puslice i oni stavljaju, za razliku od mene, stavljaju šlag. I to je interesanta, lepa puslica, šlag i voće. Zavisi koja je vrsta voća. Onda sljedeća, i to je ona pojela lepo, fino, ona ode u Australiju, napravi tamo još jedan koncert, i ponovo se pojavi šef kuhinje. Australija ima vrlo ozbiljnu kuhinju, onako svetsku, može se ravnjati sa francuskom kuhinju. Mi smo dobijali neke časopise i to je onako na zavidnom nivou. I kuvar napravi također za nju tu tortu, malo drugačije, modifikovanije i stvari se razviju da sad, na primjer, ima negdje oko 65-66 verzija Ane Pavlove. Sa ovim, sa onim, sa takav tim, ali uglavnom je ova 2-3 su sastojke najvažnije. E onda se desio da je Radmilovac napravio tortu kao tortu, iz jednog dela napravio puslicu, pa onda taj krem, jedan drugi koji stavljamo da sad ljude ne opterećemo. To je neka vaša verzija, dobro. I maline, kad nema malina, onda dajemo jagode, jer gosti traži. Mi smo htjeli samo sa malinom, tako da je to napravio malo pometnju, paniku u gastronomiji. Onda su dolazili ljudi, uzimali, probali, krali recepturu, gledali i tako dalje. To je malo se pojavilo poslije toga Beograda. Imali smo gosti koji specijalno dođu samo na tortu. Stvarno. Na Pavlov. Dobro, ja ih razumem. Imamo još jednu tortu koja zove se inače čokoladna iluzija. To je verzija saher torte. Džem od kajsije, kore, krem. Naš krem se razlikuje od saher torte koji je savršen. To je jedna dobra verzija poslastičarskog krema. I mi smo uspjeli da tu tortu prodamo Beču. Sporadično neki ljudi koji su kod nas imali jedan seminar iz Siemensa, pa se onda pokrivaju ovaj deo Balkana i onda poručuju po 2-3 torte i nose u Beč. Onda je to nama privilegija da mi njihovu tortu prodajemo Bečlijevu, tako da smo uspjeli da onako radimo. Tako imamo kupove lepo, svežeg voća, uvijek od svežeg voća pravimo sa sladoledom, voćnom salatom i tim ostalim džekonijama. Imamo rum tortu, to je stari recept, sećanje za starije ljude, za recepture, to je Patin kuvar iz 39. ta receptura. Fina, pravimo razne palačinke sa orasima, džemom, čokoladom, mermeladom, vinsku šatovu. Onda imamo jednu specijalnu verziju gratiniranih palačinaka koja se svi prave sa nekom masom koja malo ima dosta jaja, pa onda to bude kao da jedete neku kajganu. Moje su da malo drugačije, pravimo sa pavlakama, raznim ukusima vanilije, vaniljnog šećera i ostaje to zapečeno, onda je to ekstra elegantno i lepo. Bude dobro. Iako ste vlasnik hotela Radmilovac, razumete se u sve. U kuhinju i nekako prisutni ste u svim sferama koje se tiču. Da li je to možda recept za uspeh 3 decenije zaista jednog poslovanja na zavidnom nivou? Da budete stalno prisutni, da se razumete u svaki recept, u sve što se dešava. Je li to zapravo možda tajna tog uspeha? Pa jeste, verovatno da jeste. I najviše, najbolji restorani u Evropi su restorani gde
ne vode menadžeri. Možda neki restorani rade u trenutku bolje ili više imaju prometa i tako dalje. Ali tradicionalno dobar restoran je familijarno. Radimo, cela familija radi kod mene, ja, žena i dve ćerke, tako da smo angažovani kompletno. I vrlo je važno da znate, da bi mogli da razgovarate sa kuvarom, da znate celu recepturu, da znate ukus, znači šta tražite da bi on mogao da vas ispoštuje. A pošto smo mi u kontaktu sa gostima, mi prenosimo želje naših gostiju i damo kuvaru pričom ili napravimo sami šta treba da on radi, onda to on prosto lako može da radi. Tako da, mislim, lako je verovatno, ali teško s nama raditi. Ali... Iz vašeg Google-a lako, jo, da. A dobro, dobar ste gazda, da tako kažemo. Pa trebalo bi, ja se nadam. Da, ne žale se, ne žale se. To se lako čuje i brzo se čuje po gradu ako negde nešto zaškripi. Pa mi nikad nismo nikog prevarili, svi su dobili platu, svi su rekli što je dogovoreno, koliko god radi, ako nekomu se ne radi, on dođe, ode. I to je lepo, mi isplatimo to što radi dan, dva, tri mjeseca, nije bitno. I svako ide svojim putem, traži sebi neku lepotu života i tako da. Gospodine Pavloviću, zanima me, jesu li Srbi koji dolaze u vaš hotel zahtevni? Postoji li nešto, neka anegdota koju biste mogli da podelite sa nama, da ste imali neki specifičan zahtev koji ste uspeli da ispunite? Je li bilo takve situacije? Bilo je vjerovatno dosta, možda sad ne mogu baš da se setim trenutka, nisam ovaj... Imate čudnih varijanti, da vam kažete, pomozi Bože. Stvarno. Dajte, podijelite nešto sa nama. Oni, da li mi je nekad nije mnogo slano, da li mi nije kao što keva kuva, da li jeste, da li je dobro, da li je bolje nego što je u Rimu, u Londonu i tako dalje. Tako da, uglavnom... Ima dosta interesantnih dešavanja, ali uvek stignemo da ih ispratimo ono što požele. Tako da ih mi iznenadimo. Mi smo malo lokacijski gde jesmo u Vinči, onda oni dođu i putuju, dođu tako brzo. Onda kad ono vide ima livada, lepo, priroda, dobro. I onda kad uđu unutra, oni iznenade se, sve se nisu očekivali tako nešto. E onda sad počinje priča, ko šta zna, levo, desno, tako da uglavnom mi imamo taj, uvek doskočimo, znamo šta hoće, šta treba, imamo veliki asortiman namirnica, tako da nije nikakav problem da ih ispoštujemo onako kako... Da, ono što ste mi rekli, a što nije običaj za ostale hotele, jeste da možemo u Radmilovcu da doručkujemo ono što poželimo. Dakle, nije onaj klasičan doručak koji podrazumeva džem koji smo pominjali, marmeladu i kuvano jaje vješle. Da, znate što, to je doručak, mogu da doručkuju maltene od gušće paštete do ćevapa. Ne traži niko da doručak ćevapa. Ali malo paštete, malo sira, malo neke pršute ove ili one. Neko voli goveđu, neko voli ovo, kulena, parče, malo paradajzov salat. Tako da to je doručak od A do Š, kako jelovnik ima i uopšte asortiman. Tako da i u tom smislu daje se neka toplina odnosa, da nije se onako tačno precizirali ovo i ovo imate i ovo nemate. Znači mogu kafu, mogu mleko, mogu čaj, pa mogu neki topli napitak koji oni iznise, mogu jednu kafu, mogu piju tri, šta pomisle, tako da uopšte se ne postavlja pitanje da li nešto može, ni tko nas pita, personal zna da mogu da traže šta pomisle. Čak i ako ne traže, mi doturuju malo kolača, imamo sveže voće uvek, pošto imamo voće uvek, onda stavimo malo voće i posle pri kraju doručka da mogu da probaju. Dobro, znači to ljudima, taj neki mali znak pažnje, čini se da je mali na neki način, ali pretpostavljam da ih to na neki način i kupi. Jesam li upravo? Upravo tako, jesam. Sa sitnicama, vi ne možete nekom čoveku sada kupiti ni kola, ni auto, ni cipele, mu poklonite ni parfem, nekoj dana jer bi bilo udvaračka varijanta, ne di Bože, tako da. Da, da, pravo ste potpuno. Ali tako te sitnice učine njih veselim, radosim, zato što i oni uvek se vraćaju tu rade, to nam je ovako stvar, vjerovatno i stvar odnosa, mi to nismo vežbali, tako osjećamo, tako nam je zanat. Ja sam po zanimanju kafeđija, žena, ćerka je završila u ovaj hotelski menadžment u Lozani, to je 5 godina studiranja, tako da ozbiljna kombinacija, tako da znamo u svakom trenutku šta u kom restoranu se jede, da li je to kod Paul Bocuse ili kod ovi što imaju Michelin zvezdice, tako da... Sitnica Radmilovac znače, možemo to da prisvojimo kao neki slogan. Ono što je mene također oduševilo jesu fotografije
ljudi koji su posetili Radmilovac. One su i s razlogom istaknute, obzirom na to da gotovo da ne postoji osoba koja je nešto značila u bivšoj Jugoslaviji, a i šire, a da nije posetila hotel Radmilovac. Ja sam li u pravu? Pa u pravu ste. Od državnika, važnih ljudi, umetnika, svi su bili vaši gosti. Sve što je bilo važno, lepo, pametno, otmeno, bili su moji gosti. Moji su gosti, inače tako, ljudi koji su uglavnom planetu prepešačili uzduž i popreko, ne misle si išli peške na avionu. Tako da oni znaju, oni su ručali i u Njujorku, i u Parizu, i u Londonu, i u Berlinu, i u Rimu, i u ostalim, i u Madridu, tako da oni uvek imaju to poređenje, tako da mogu da odrede. Pa jeste od možda ovako najpoznatije široj javnosti, to je Eccleston je bio naš gost i u hotelu i u restoranu, tako da oduševljen je bio, prezadovoljan, imali smo muziku, pa svirao muziku, tako da je onako opušten, relaksiran čovjek koji je vlasnik Formule 1. Bio Jerry West, je dolazio dva puta, to je najbolji beli igrač, vjerovatno svih vremena, ne sad sve to teško porediti, ali on je stari, voleo je ove naše košarkaše, on je odveo Divce i ove u Lakers-e. U beli svet. Jesu, u beli svet. Tako da on je jedan put bio, pa drugi put kad je došao je tražio ponovo da ga dovedu tu. Morsku ribu je imao neko, imali smo dotor iz Crne Gore, imamo inače stalno morsku ribu, tako da je onako, to je neka privilegija. On je bio jedan profesor Mateja koji je bio najbolji doktor na svetu za hočki rak žlezda, koga je otac zakleo kad je umiro da mora pomoći Srbima kad su nevolji. Pa je onda on dolazio vrlo često do Periše za vrijeme sankcija. I mislim da na Bežanijskoj kosi ima njegova soba, tako se zove. On je dolazio to gratis radio, mislim da je bio 10 puta i kod mene je bio 5 puta. Tako da to su onako legende, najjače, najmoćnije. Joe Dumars je bio, bila je cela delegacija NBA lige kad se je bio Diamond Ball ovde. Bio je Greg Popović, bili su grčki, ovi Boža Maljković ih dovodio i ovi iz Olimpijskog komiteta. Tako da, ta elita sportska, Crvene zvezde, Partizana, Celeta, Džaje, Zeke, Vjeke i ovih ostalih ljudi koji rade, oni su tamo bili. Mi smo smestali sportske ekipe. Kod nas su svi sportovi bili, sem vaterpolisti, nekako nismo njih uzeli, verovatno. Što ne znači da neće doći? U tom smislu nekako smo dominirali, bili smo kao sportski objekat. Čak i Živa je doveo jedan put reprezentaciju kad smo igrali sa Irskom. Pobedili smo s 1-0. To je bilo 1998. godine, mislim. On je zakupio ceo hotel, zabrana prilaska svim, tako da je bio tada Igor Sinčić. Zna Živa da izabere. Pravio im je takve gastronomske nestašluke, da je to bilo van serije, u jednoj sali ručaju, u drugoj večeri, pa onda ponovo vamo ručaju. To su meniji koji su bili carske, kao da su bili kod kraljice. Tad bio je Dejan Savićević, Piksi Stojković, Siniša Mihajlović, sve velike mega zvezde su bile tada koje su igrali za reprezentaciju. Tako da u tom smislu, što se tiče ove estradne varijante, to je od Miroslava Ilića, Šaban Šaulić, pa da onda još tih Zorica Brunsvik, ekipe narodne zabavne muzike, svi su bili su dosta važni, bitni, Princeza ili Saveta. Ja sam imao... Ne možete ni da se sjetite ko je sve bio. Da, kad bismo ih nabrajali, potrajalo bi to. Imam jedno detalje. Naprimjer, ja sam otvorio hotel 89. Već 93. godine mi je spavalo 5 prinčeva u hotelu. Znači, desi se da hotel postane, izraste u čudo i ne uđe ni jedan princ. Ja sam imao takvu sreću. Princ Tomislav je spavao jedno mjesec dana, ne znam kako je on došao, ali je došao tu i bio mjesec. Mislim, ne znam ni kako se napravio kontakt, zaboravio sam. Bio je njegov sin, princ Vladimir. Bio je jedan princ iz Španije. Bio je Del Monaco, to je prinčevska titula. On je se ženio i pravio svadbu sa našom poznatom operskom pevačicom Draganom Del Monacom, Jugović. Tako da smo onako nekako kao da nam se je Bog častio da služimo slavne i poznate ljude, bogate.
Da, pa dobro, lepo. Lepo vas je Bog počastio. Ali to ništa nije slučajno, obzirom na to da zaista ozbiljan rad stoji iza čitave ove priče koje smo mi sada predstavili našim gledalacima, onima koji možda nisu bili gosti hotela Radmilovac, i možda smo im dali neki povod. Ako ništa, bar taj, eto, džem, sir, dobra usluga i svi ljudi koji su išta značili, ne samo u bivšoj Jugoslaviji, već i u čitavom svetu, sada ste i sami rekli, nisu slučajno baš došli u Radmilovac. Pa i ako je neko došao slučajno, taj se vratio. Jes, to je tako. Da. Da, kakve su svadbe danas? Na koliko ste svadbi bili do sada? Pa ne znam, ja sam od 68. po svadbama, tako da nisam brojao. Mnogo, jel da? Pa lepe su, fine, dosta su korektne što se tiče manira ponašanja, to su već i ljudi su izgradili, gospode, nema pijanih ljudi na svadbi, nema frka, nema tuča, nema gužve. Sve ima jednu notu onako kako bi poželao svaki domaćin da ima svadbu kad se ženi i onaj ko organizuje i ovi ljudi koji taj dan vesele, da to bude veselje, da ne bude ovo. Tako da je dosta su lepe. Kod mene su svadbe carske, gospodske, otmene, oni ljudi sede tu jedno 8-9 sati se zadrže, to je sasvim dovoljno da mogu da odu, da se ljudi ne posrnu, ima to venčanje, pa poslije toga zabava, pa prvi ples, pa drugi ples, pa neko drži govor, ako ima nekog od tih oratora iz Hercegovine i Crne Gore, oni više vole da pričaju. Da pričaju, da. I poneko iz Zapadne Srbije, ovi sad više ne drže govore. Uglavnom neko najavi, pozdravi goste da počne ručak i tako da, vrlo lepe, fine, sa dobrom muzikom, otmenom, sve kako je. Je bilo nekih interesantnih situacija na svadbama? Pa na svadbama... Jel niko nije ostavio nikoga za sada u Radmilovcu? Nije. Ako sklopite brak tamo, znači to je... To je mesto sreće. Mesto sreće. Strasti, čežnje i ostalo. Mladenci ostanu tu da spavaju. Prije da kažu šta... Divne su vam sobe, nekako arhaične, ali opet i otmene u isto vreme, jel tako? Jeste. Mi smo uradili prošle godine 20 ležaja koje su, sad su to verovatno... Verovatno mogu slobodno da kažem, pošto nisam bio u drugim hotelima, najbolje sobe. Prvo su nove, imaju dole parket, što znači da su čiste, imaju staze. I to je gabaritno, krevet je 2 i 4 sa 2. Tako da je neki put, možda se izgubite kad spavate sa nekim, da potraži me, pronađi me, desi se da nije neko otišao, zato da se probudite, neko pobjegu iz kreveta. Tako da je jedan super komfort. To smo radili i zbog ekipa koje dolaze, pošto nam dolaze košarkaši, da imaju tu dimenziju da mogu da ne spavaju po... Na sve mislite, pa da. A i gosti su, ima neki lanac hotela koji ja tačno ne znam koji je, koji ima tu dimenziju kreveta samo. A ja sam, ne misleći za te lance hotela, nego čisto sam teo bude komforno kad legne čovjek da se opusti, da može da baci jednu nogu levo, da ne udavi partnera ili da ne neke grubosti, toliko spavanja i tako nesvesno. Da ne dođe do nekih nepredviđenih okolnosti i situacija. Dobro, kao što rekoh, zaista mislite na sve. Ali evo, pomenuli ste na početku priče naše pripreme za doček nove godine. Je li teško iznova organizovati taj doček nove godine koji se toliko čeka i dalje postoje ljudi koji poštuju 31. decembar, odnosno 1. januar, a da uvek budete malo drugačiji. Nikada to nije isto, zar ne? Pa da, u stvari jeste. Upravo tako što ste vi rekli, ja nisam ni razmišljao o tome, ali uvek moramo nešto da uradimo da ne bude kao prošle godine ili pretprošle i tako da. Mi sa menijom idemo sasvim drugačiji meni. Naši gosti su uglavnom hedonisti, oni većina ih dođe da uživa u hrani. Pravimo jedno sa 6-7 gangova jelo sa jednim hladnim predjelom, sa drugim, sa 2 topla predjela, sa glavnim jelom, salatom, kolačom i tako dalje. To je voćem, to je jedna predstava gastronomska koja retko ko može da se pohvali za tako. Znači, onda moji gosti koji znaju zbog toga, oni dolaze prevashodno i zbog toga. Imamo muziku koja je tiha, tako da je za jedan svet koji je prešao možda 50. godinu, 40. neku i tako dalje, koji voli tiho da malo popriča sa prijateljima i to je i razlog da se ljudi vide. Onda ima muzika za ples, pa onda pauza, pa onda se nešto malo dešava i tiho može da se priča. Muzika nije jaka da ne možete da se koncentrisane samo kao da ste na koncertu. Jer sadašnje muzike pojačaju
na dugme i vi više ste mrtav čovjek. Vi ste kao da ste na koncertu, ni da popričate, onda ulazite u pantomimu, promuknete dok pričate. Tako da, kod mene akustika bez ozvučenja i to je onako savršena varijanta. Tako da, i mi menjamo imenije i dekoraciju i muziku, pa prošaramo, nekad imamo po tri orkestra uglavnom, znači imamo dve sale pa da bi se dobio neki pravi sadržaj. Jednoj svira muzika na struju, sintesajzer i tako je neki trio, u drugoj svira akustika. Onda ovi pređu tamo, ovi vamo i onda se to desi. I onda dođu trubači u jednu salu pa u drugu i onda je to onako ispunjeno kompletno, što kaže, umetničkim dojmom, što bi rekli naši prijatelji. To su oni dočeci nove godine koje još samo možemo da vidimo ovim našim kvalitetnim domaćim serijama. Ima smisla to što sam rekla. Gospodine Pavloviću, meni je ostalo da vam se zahvalim što ste odvojili vreme za nas, što ste našim gledalcima predstavili šta sve nudi to hotel Radmilovci. Možemo za samom kraju da kažemo i broj telefona, mada reklama ide na našoj televiziji. Kako da ne, 011-341-6140. Da, to je broj telefona koji mogu da se informišu, bilo da žele da dođu da se odmore, bilo da žele da proslave nešto, svi su dobrodošli. Bilo kuda, Radmilovac svuda. Radmilovac svuda, da. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, sledi kratka pauza, a odmah nakon toga pričamo o dobrim knjigama i naša tema je šta to danas mladi čitaju. Pa ostanite uz nas do podneva. Jeste li blagi ili strogi prema sebi? Zamerate sebi danas neke stvari i uopšte? Pa šta znam, sad kad sve posložim, sve kako treba. Možda zameram sebi što nisam negde ranije otišao i što možda ne bi prošao kroz patnje i boli. Kakve sam sve prošao, ali možda i to neka škola. U životu. Žao mi je zbog roditelja. Znaš kako, roditelji su uvek ti koji misle na svoju decu, koji su tužni, nesrećni, pomereni sa svojih ognjišta. Svi smo imali neki dnevni boravak, neki daljinski upravljač. Pa kad ti dođe nekakav umor, nasloniš se, a kad si došao u jedan ogroman grad, kakav je Beograd, i tražiš svoje mesto po sunce, moraš biti izuzetno snalažljiv, srećan, jer sreća je jako. Serija koja će očarati vaša srca i u koju ćete se jednostavno zaljubiti. Nova dramatična hit serija, priča puna emocija, strasti, avanture i opasnosti. Moderna ženska verzija Robina Huda smeštena u 19. vek. Ljubavna priča koja razbija granice Andaluzije. Od 3. aprila, svakog radnog dana od 19. časova. Bandolera, samo na našoj televiziji. Kao što rekoh, pričat ćemo danas o tome šta mladi, tačnije šta tinejdžeri čitaju danas. Meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružila Sanja Radenković, ona je pisac i mama. Sanja, dobro jutro i dobar dan, u stvari, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu još jednom. Kako si? Odlično, odlično. Lijep je dan, tako da čovjek mora da bude odlično. Koja je ovo kafica po redu, je li prva, druga? Ne, ovo je već treća. Treća će biti. Joj, dobro, ajde, nećemo da preterujemo. Malo čisto da ispoštujemo ovo druženje uz jutarnju kaficu, ali nećemo da preterujemo. Da, moje radno vrijeme počinje malo ranije, čini mi se, tako da moram da ostanem budna, a pritisak padne po ovom vremenu, tako da mislim da je dobro što je ovo treća kafa, da manje još malo da me razbudi. Ali na samom početku moram da ti prenesem pozdrave ljudi koji te gledaju, i žene i muškaraca, i svi su primetili da izgledaš bolje nego ikada, tako da, eto, komplimenti jeste da svi čuju, ali ja sam običala svima da ću javno reći, tako da, eto, moram da te komplimente da ti prenesem. Da, hvala vam, hvala, najljepše. I ja to isto mislim.
Znači, ako se ti slažeš, to je to skroz reda. Pozdravi sve koji su me pozdravili. No, da se vratimo na, tačnije da započnemo našu priču, kada smo se dogovarale o čemu ćemo pričati, šta je to što tinejdžeri danas čitaju i sada kada si ušla u studiju, ti si mi rekli, oj Tamara, pa oni ne čitaju. Da. Ali to je sve ono šokantno. Mislim, ja sad uvijek posmatram iz ugla svoje dece. Moje su čerke, već sam milijun puta rekla, 19 i 16 godina i njih dve s vremena na vreme čitaju, to znam. Ali sam baš htjela da vidim kako se ponašaju njihove drugarice, čak i neka deca koja su malo mlađa. I zvala sam mame, baš kao, šta tvoje dete čita, šta tvoje dete čita. Suština je da deca zaista jako malo vremena provode čitajući knjige. Čitaju blogove i to neke koji su njima zanimljivi. Tako da, eto, ideja za tebe, pošto dobro izgledaš, možeš napisati neke tekstove u kojima ćeš reći kako izgledati dobro. Deca će sigurno to čitati, ali čini mi se da su njima sad interesantnije kratke forme jer se brzo živi. Nemaju vremena sad da čitaju Ane Karenjine i te, da kažem, duge knjige koje smo mi čitali u našoj mladosti. Mada, realno, ja kada se setim i nas, mislim, ajde, ja sam mnogo starija od tebe. Pa nisi mnogo. Isto je bilo dece koja nisu čitala. Čak se sećam, jedan drugi je čitajući, dobio je, ne znam, jedinicu iz srpskog, morao da pročita Glembajeve, onda je otišao u bioskop, odgledao film i kad ga je nastavnica pitala kako počeo, on je započeo scenom iz filma i opet je dobio jedinicu. Tako da mislim da su negde ta vremena negde manje više slična s tim što deca su sad zainteresovanije da čitaju te kratke priče. Tako da bi možda mogli i izdavači, a i neki autori da razmisle o tome da čak i postojeća dela malo naprede ili nekako na drugačiji način sad napravite prelom ili kako već god, da bi njima bilo interesantnije za čitanje. Svakako mislim da ta navika za čitanjem polazi iz porodice i da negde ako roditelji, bake, deke čitaju deci kada su mala, negde deca to usvoje pa vole da čitaju. Ali valjda zato što nemaju dovoljno vremena i što više vremena provode na Instagramu i na ostalim snapovima, chatovima, onda im nije interesantno više toliko da čitaju. Na koji način detetu približiti knjigu kao nešto što je dobro i nešto što treba da ih prati čitav život? E, pa da, to ti je odlično pitanje, moram da kažem, zato što sam primetila da recimo nastavnici u osnovnim školama, srednjim školama, srpskog jezika pre svega, negde, da li su izgubili motiv da decu, većina, izvinjavam se sad ako sam... Naravno, ima izuzetak. Naravno, ali izgubili su motiv da deci dela koja bi trebalo da čitaju približe na način kako bi njima bilo jasnije, razumljivije i nešto što bi im bilo interesantno za čitanje. I samim tim onda i deca gube motivaciju za tim. Primetila sam, a to mislim da je većina i roditelja i ljudi koji nisu roditelji primetila da negde kada se priča o nekoj knjizi kao što je prošle godine ili pretprošle bila Zoranah, da kažem, Zvezda sajma. Ona je bila najprodavanija na sajmu. I deca su pohrlila na sajam, čini mi se samo da bi kupila njenu knjigu. Negde kada krene da se priča o jednoj osobi, knjizi, o nekoj temi, onda deca masovno se priključuju i ne znajući šta zapravo ih očekuje, sklona su da kupe knjigu. Ja sam prošle i pretprošle godine bila na sajmu i u onom danu kada je bio školski dan ili tako nešto, tačno sam primetila kako deca dolaze na sajam zapravo da bi se provela, jer onako, osim sajma, otići će, ne znam, do centra, proveći se, kupit će, ne znam, nešto u Meku. Pojma nisu imala šta kupuju. Čak su birali knjige za mame i onda su birali po naslovima. Apsolutno, čak nisu ni pozadi pročitali o čemu se radi. A ova bi se knjiga dopala moj mami da pokažem da sam bila na sajmu i to je to. Da, nažalost, tako je. Mada tako je bilo kada se ja malo prisetim i u moje vreme, pa odemo na sajam, malo obiđemo tu, naravno, opet čast izuzecima, ali eto, ja ću da kažem da sam bila u drugoj masi, pa onda svi odu lepo na pljeskavice i sajam se zapravo pretvori u nešto potpuno drugačije u odnosu na ono što treba da bude. Ali, da, ti profesori i nastavnice srpskog jezika i književnosti su zapravo ti od kojih treba sve da potekne. Naravno, kuća je glavno utočište za sve, ali nakon toga decu prepuštamo njima u ruke, je li tako? Tačno. Prepuštamo nastavnicima i profesorima. Sa druge strane, kada deca kupe neku knjigu sebi, ja sam od onih roditelja koja voli da vidi šta je to što čitujem. Prosto mi je interesantno da vidim i da li je ta knjiga dobra ili ne. Ne da bi ih, ne znam, kontrolisala, jer mi je to totalno suludo, nego meni je zanimljivo da vidim koji su to autori, šta. I sad moje deca su
čitala knjige, ne znam, od Sofijinog sveta do nekih onako sasvim tinejdžerskih. Ima dece koje čitaju neku naučnu fantastiku, to sam čula. Ali suština je recimo da neke roditelji koje sam pitala šta tvoje dete čita, o neke knjige nemam pojma koje. Meni je prosto nevjerojatno da nekoga ne zanima šta njihovo dete čita. Meni je recimo to bilo interesantno baš da bih znala koje su to teme koje su njima interesantne. Ali ono što je zanimljivo, to sam primetila da deca kada razgovaraju između sebe, jer znaš da ja dosta sa njima volim da pričam, negde vole da pročitaju teme koje su njima u ovom trenutku aktuelne, a o njima zapravo niko ne piše ili ne piše na taj način i ne piše događajima koji se zapravo na taj način događaju. Sad, većina devojčica, dečaka u ovom periodu srednje škole, na primjer, ima taj problem sa zaljubljivanjem, pa kako se ponašati, kako se ne ponašati, šta tolerisati u vezi, šta ne tolerisati. Nijedna knjiga zapravo ne govori o tome. Tako da, došli smo u situaciju, izvini sad što te prekidam, da nas novine nekako i ova neka dešavanja koja se prenose, eto, opet se vraćamo na priču realitija, koje se prenose, da nas novine zapravo edukuju šta je dobro, šta nije dobro i daju se neki primjeri koji možda nisu uvek sjajni čak. To je strašno. Da, i većina dece čita takve stvari i misle da je to ponašanje koje je zapravo sasvim normalno. Čak i ako smatraju da to nije normalno ponašanje, dolaze u situaciju da ako su u grupi, ne smiju da kažu svoje mišljenje zapravo jer će biti, ne znam, izbačeni ili neće se na pravi način shvatiti. Skoro sam baš slušala priču, prisluškivala sam zapravo razgovor moje mlađe ćerke, ubiće me sad zbog ovoga što pričam, znam. U svakom slučaju, devojčica je sa nekim dečkom u vezi, to je znači deca 16 godina. Mali se slikao s nekom drugaricom, drugarica mu je sedela u krilu i prosto on je pohvalio se time. Ova devojčica ga je ostavila, prosto to ne trpi. Onda su svi iz društva bili u tom nekom fazonu, ali zašto, kao, pa kako vidiš da svuda se to radi? Zašto to ne bi tolerisala? Mislim, devojčica je ostala pri svom stavu, hvala Bogu, jer mislim da takve stvari, kad znate nešto šta treba, šta ne treba, treba ostati pri tome, ali negde mi je bilo zaista zanimljivo kako su deca reagovala na tu scenu i prosto na tu njenu reakciju. I još jednom ću samo da se vratim na ta dešavanja. Moja ćerka meni zapravo sve priča šta se događa, ne znam, sa momcima i u jednom trenutku me zove iz škole i priča mi i znaš mama, on je meni rekao to i to i samo je se ubacio drugarica, kome to pričaš? Ona kaže mami, reci mami da je Bog. Iz toga zaključujem da dece dalje ne pričaju sa roditeljima i to je opet problem jer roditelji su ti koji treba da kažu e, ovo valja, ovo ne valja, razmisli o tome, ne trebamo baš da im govorimo e, radi tako i tako, ali prosto da ih negde usmeravamo. Da, ti si rekla da ne kontrolišeš, imaš dve odrasle ćerke i da je se to negde ispostavilo kao dobar način da se, da one steknu poverenje u tebe kao roditelje i da upravo zato se dete javi iz škole i prepriča nešto. Danas imamo situaciju da deca dođu iz škole, zafrljače ranac, zatvore se u sobu, uđu na internet, tu su društvene mreže i tako dalje. I potpuno je ta komunikacija između dece i roditelja svedena na jedan minimum, ako nije čak i u minusu. Da, ali znaš zbog čega je to? Mislim, čini mi se slušajući i družići se sa ljudima ili gledajući ljude u mom okruženju, prosto su ljudi negde zatrpani svojim problemima, roditelji, i njima je onda lakše da nemaju još jedan problem. Ali Šanja, ti imaš neki problem u životu? Naravno, svih imamo. Naravno, svih imamo. Pa nekako mislim da ne može, iako ti želiš da opravdaš sve te roditelje koji možda ne posvećuju dovoljno vremena svoje deci, ali ne može to uvek da nam bude opravdanje. I moja baka i moja majka, svi su oni imali neke probleme, pa su opet bili posvećeni svojoj deci. Da. Pa sada je sve manje vremena. Ne samo sa decom, čini mi se da ljudi između sebe, partneri, manje provode vremena razgovarajući jedni sa drugima, jer ja primećujem i u restoranima ljudi sede jedni pored drugih i zaista koriste mobilne telefone i ne komuniciraju jedni sa drugima. Tako da smo izgleda ušli u to neko vreme kada je zapravo važno to šta smo stavili, šta smo okačili na Instagram, šta ćemo podeliti sa nekim virtualnim prijateljima, ljudima koji nas gledaju, a zapravo sa ljudima koji su na ljude koji su pored nas ne obraćamo dovoljno pažnje. Da, uglavnom je to neki lažni svet. Na tom Instagramu sve izgleda toliko drugačije od neke stvarnosti koja je potpuno drugačija. Ima i onih realnih, ali takvih je sve manje. Pa sve manje. Evo, još jedna situacija sa Instagrama. Devojčica koja ima 18 godina i koja, recimo, u prirodi izgleda sasvim prosečno, ništa posebno. Mislim,
prosek. Dobro. A na Instagramu ima fenomenalne fotografije i zaista ljudi kada vide pomisle ko je ova lepotica. I dogodilo se da drugi iz odeljenja nije je prepoznao jer ona ima neko, ne znam koje ime i prezime na Instagramu i napisao je izvini, ko si ti, baš bih volio da se upoznam. Ona rekla pa čekaj ti, ja sam išli u odeljenje. Znači koliko taj Instagram zna da ovu stvarnost totalno pretvori u nešto sasvim drugačije. Da, malo šareno laže, ali dobro. Nekada mi to dobro dođe da se odmorimo u svakom slučaju. Imaš li evo za kraj našeg razgovora neki predlog šta to treba da čitaju tinejdžeri? Pa po mom mišljenju, tinejdžeri treba da čitaju zaista sve što ih zanima. Mi smo čitali u naše vreme, zapravo ja sam čitala u moje vreme, kada su svi govorili nemoj ljubavne romane, ja sam čitala baš da vidim šta piše u tim ljubavnim romanima. Tako da mislim da treba da pročitaju sve ono što misle da bi im bilo interesantno, ali naravno, ukoliko neka tema u okviru same knjige im nije jasna, da pitaju, da prosto čuju neko drugo mišljenje i onda da im to onako bude jasno na način na koji bi trebalo da im bude. Pazi mama sluša, može i dalje da se... Pazi mama sluša, može i dalje da se kupi preko Facebook stranice Pazi mama sluša. Jako malo je knjiga ostalo do duše, pošto je već davno izašla knjiga, ali eto, može da bude i ta knjiga zanimljiva. Sanja, hvala na ovom divnom razgovoru, na divnim savjetima, kao i uvek. Ja volim s tobom da se ispričam, jer zaista malo je mama koje su u isto vreme i savremene, a i dobre mame. Hvala ti puno. Da, hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, evo za sam kraj pogledat ćemo prilog koji nam je upravo stigao. Organizacija Miss Turizma Srbije ima ekskluzivno pravo da izabere najlepšu devojku koja će predstavljati našu zemlju kao ambasador turizma Srbije na istoimenom svetskom takmičenju u Maleziji u januaru 2018. godine. Najlepša devojka izabrana, Sara Miletić. Pogledajte kako je bilo. Ja se ujedno odjavljujem. Želim vam da provedete prijatno ostatak dana kao i vikend. Vidimo se ponovo u ponedeljak sa početkom u 10:00. Doviđenje, prijatno. Sinoć je u klubu Azaro održan izbor za Miss Turizma Srbije za 2017. godinu. Dragan Ćoso, organizator ove manifestacije, kaže da je od prijavljenih 300 devojaka 85 ušlo u uži izbor. Ovo je treća godina na našoj organizaciji kako mi organizujemo izbor Miss Turizma Srbije za Miss Sveta. Najlepša devojka, večerašnja pobednica, putovaće u Maleziju i predstavljati našu zemlju na svjetskom izboru. Moram da kažem da naš izbor Miss Turizma se razlikuje od ostalih izbora za Miss po tome što ta devojka bukvalno koja pobedi, ona je bukvalno ambasador naše lepote u svetu koja promoviše našu lepotu zemlje, tradiciju, kulturu i običaje. Manifestaciji su prisustvovale mnogobrojne ličnosti iz kulturnog i javnog života. Pa nisam nikad bila u žiriju, ovakvom žiriju gde se bira Miss Turizma, ali pretpostavljam da ću pre svega gledati i lepotu te pretpostavljam da će biti i neka nošnja koja asocijara na Srbiju ili već prava nošnja. Pa svakako lepota, zato došli smo da izaberemo najlepšu. Ovogodišnja pobednica je Sara Miletić, koja će nas predstavljati na Tajlandu. A ovako je izgledalo proglašenje. A najlepša za večeras je Sara Miletić! Neverovatno, prosto ne mogu da opišem taj osjećaj. Jako sam srećna, euforična, još uvek sam pod utiskom i stvarno ovo je jedan od lepših dana u mojom životu. Prelepo je stvarno.